uvijek se plašio toga. Meni ćete pretite zatvorom, plivanjem, ubijanjem i tako dalje. Pa ja sam delimično na ulici odrastao. Nije mene jednom policajac dovodio u stanicu i sa stadiona i odavde i odavde. Pa ćete sad vi da mi pretite. Mislite li ovi koji su me kritikovali? Kako su oni jaja povezali sa seksom? Kako su povezali jaja sa različitim polovima? To su jaja. Ovo su testisi. Ne služe jaja za to, za Boga. Govorio sam o jajima koje treba da se peku, da se bare, da se poširaju, da se jedu na različite načine, da se mute, a ne da se prave ovakve stvari. Da će ko se lača mati, ko se mača lati, od mača će i, pa, jel, to je izjavio Božo Pelević, ako se ne varam. Vi ste preneli vest koja je direktni poziv na ubistvo predsjednika Republike. Dobro, vi ste preneli vest koja je direktni, nedvosmisleni, jasni poziv na ubistvo predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića bez ikakve zadrške i bez ikakvog vrednostnog stava. Što će ostati kao dugotrajna posledica na kojoj ćemo morati, ja ne znam koliko da radimo, to je svakako dijalog u društvu. Znači, on koji je imao baš imam problem. Fašisoidne izjave. Imam vrlo veliki problem sa ovom reći. Ulje, jaja, jogurt, sir, špagete, kafa su najjeftiniji u regionu. I oni jesu najjeftiniji. Dozvolite, jaje 11 dinara. Pazite, 11 dinara, obrok od 22 dinara, 2 jaja, pa mislim, to je obrok koji može da čoveka drži ceo dan sitim. Puding. Dobro jutro, Srbijo! Dobro jutro, poštovani gledaoci. Pratite najgledaniji, najuticajniji jutarnji program cele zemlje i regiona, Novo vikend jutro na Pinku. Zajedno se družimo do 13 časova sa najvažnijim društveno-političkim temama iz zemlje i sveta. Koliko samo političkih tema? Hajde da krenemo. Radio sam 12 godina. Veoma marljivo. Zameram sebi mnoge stvari. Na mnogo mesta i mnogo stvari sam pogrešio. Zato ćete vidjeti sada najžešću borbu protiv korupcije u kojoj će stradati mnogi koji su se o zakonu grešili iz SNS-a, SPS-a i mnogi drugi. Sa napadima kakvi su da u stvari vi promerite fokus akcije sa najboljih cena na potrebe jednog čoveka, da li može sa 2 jaja da preživi. Pa naravno da ne može. Nije to bila poenta, to je bio deo jednog razgovora. Dakle, jak da... Gde si? Majko je... Tišina tamo. Kao što je rekao predsjednik Vučić, tu sam tačno zaista najbolje to definisao. 14. februara se valjda rodio Isus Hrist. Dakle, 14. februara je, mislim... Sad da uđu sa 5 mitraljeza ovde, ja bih sedao ovako i rekao, nikakav problem. Ja neću da vam kažem ko je u mene uperio pištolj svojevremeno, Milan zna. Navijačka svađa je bila, nije važno. Ja potpuno goloruk, mršav, nikakav, ga gledam ovako. I ja sam ga gledao sa 4 metra, jedan od najpoznatijih beogradskih kriminalaca i ubica. Se nisam ni toga uplašio. Ne, se uplašim indijanaca iz opozicijonih stranaka koji idu da tuku decu od 20 godina, pa se onda žale upravi vodovoda i idu u urgentni centar. Ja se opet pitam, šta je problem? Ima u Srbiji bogatih ljudi. Ja znam u Srbiji uspešne, ugledne, poznate biznismene koji imaju, baš kao i ja. Ja nisam, izvinjam se, ja nisam bogat ni prebogat biznismen kao... Ali čekajte, ja kad stanem pored Divca, to je jedno 30 cm. Ne mogu ja sada da kažem da se žalim što je Divac visok i velik. Shvatate me? Ne razumeju težak, znate, ne da ne razumeju, nego... Tek nas čekaju problemi. Niko ništa kao da je odmor od 4. aprila na RTS-u, zabava i istorija, recimo, i ništa drugo. Dakle,
U ta 3 minuta ste vi videli toliko uznemirenje iz klupa režimskih stranaka, vi u prenosu to ne čujete. U prenosu čujete samo ono što ide kroz mikrofon na RTS. Vi ne čujete tu galamu i ta dobacivanja koja su sve vreme bila u sali. On je jedna pravna gluperda, da vam kažem. Čovjek koji je zaradio pare tako što je zastupao ovu Đilasovu kompaniju što je snimala Velikog brata. Tako je čovjek napravio pare i se vjerojatno fali para, ne može da održava onu njegovu frizuricu i mrzi sve. To što nam je on radio i što je pisao, to nećemo zaboraviti. Nadam se da ćemo se jednom i u lice pogledati, pošto je veliki junak i mnogo hrabar čovjek. To su kukavice najveće. Oni su sebi dali za pravo da mogu da idu svaki dan na nečiju kuću. Govori laži, neviđenu glupost i da iznese tvrdnju da smo to nas dvoje organizovali plus Bojan Pajtić. Miloš Vučević je dokazano glup čovjek. Glupost je potvrdio u raznim svojim izjavama do sada. Neki tvrde da kao što je Samsonu snaga bila u kosi, tako je njemu u kosi bila pamet. Kad je ostao bez kose, dobio je Andreja i stekao je moć, ali pamet ne. Drugi kažu da to sa Samsonom nije tačno i da je on od uvijek bio glup. Znači nema veze s kosom. Znači od uvijek je bio glup, a to dokazuju činjenicom da nije mogao da upiše ni srednju školu u Novom Sadu, nego je morao da ide u Bački Petrovac. Ja ne znam šta je tačno. Mi moramo da razumemo, oni koji ne razumeju, trebalo bi to da razumeju. Mi moramo da razumemo, oni koji ne razumeju, trebalo bi to da razumeju. Čekaj, Aleksandar Vučić ne bi danas bio živ da su uspeli da mu zakolju babu. Sram te bre bilo. Po 100.000 puta ću to da ponovim. Pred 1.000.000 njih da ih okupite, uvek ću to da ponovim. Do zloupotrebe za skupljanje političkih poena. Trpeo sam uvrede onih koji misle da je nečija smrt i nesreća njihova šansa da se dočepaju vlasti. Trpeo sam uvrede onih koji su se smejali zbog toga što sam gutao knedle i jedva izgovarao reči tog strašnog dana na železničkoj stanici. Trešnje cvale baš su sve i šapat iskreni su mogle čuti, ja ljubim te. Da bi to moralo da bi policija u svim zemljama, a kao što vidite mi smo imali, morala da ima veoma brzo reagovanje na takve neke upite. Evo mi smo prekjuče, ja sam juče to izjavio da šta se desilo prilikom ovoga saobraćajnog udesa, pa se onda gledalo koje su to kriminalne grupe najveće, znate, i kao i sve drugo u društvu i sada kada tako nešto neko onda govori protiv Srbije, a znate šta je sada tu? Tu je sada napad na... To sam ja kriv što sam slušao sve moguće ekologe, lažne stručnjake i sve moguće strance koji su dolazili u ovu zemlju da mi sole pamet. Obesio bih se ovaj najveći luster ovde samo zato što sam ih bilo šta slušao. I sve sam znao da lažu, pa smo srećom Kostolac pokrenuli, tačno sad ne bismo ni imali struje.